Pozdrav svima, sada rešavamo drugi zadatak. Ovaj drugi zadatak je vezan za unutrašnje uglove trouglova, simetrale uglova i tako dalje. Dakle, imamo neki trougao po tekstu zadatka ABC. Možemo ovako da nacrtamo jedan raznostrani trougao ABC. I sad kaže unutrašnji ugao kod temena A jednak je 48 stepeni. Znači ovaj ugao koji se nalazi unutra, taj ugao alfa, će biti jednak 48 stepeni, mogu negdje sa strane napišem alfa jednako 48 stepeni. I onda imamo simetrale unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla kod temena A, seku pravu BC. Znači, kada imamo simetrale uglova, ta simetrala prva koja će preseći ovaj unutrašnji ugao A, ona će ga podeliti na dva jednaka dela. Tako da će jedan ugao biti 24 stepena i drugi će biti 24 stepena i preseći će ovu duž BC u tački, recimo M, i imat ćemo spoljašnji ugao kod temena A i neku simetralu koja će da podeli taj ugao na dva jednaka dela, recimo neka bude simetrala, recimo neka bude simetrala ovako, ona će da preseče isto BC u nekoj tački po tekstu zadatka, to je tačka K. I sad dobijamo ovde neki novi trougao AMK da je jednakokrak. Dobro, ja nisam ovde dobio da je jednakokrak, znači ovaj ugao ovde AMK bi trebalo da bude jednakokrak. I na osnovu toga što on je jednakokrak, potrebno je da izračunamo sve ostale uglove trougla ABC, već smo našli da je alfa 48. Ako je alfa 48, kako možemo nađemo koliko je alfa 1, odnosno ovaj spoljašnji ugao? Mi znamo da spoljašnji ugao odgovarajućeg trougla možemo dobijemo tako što od opruženog ugla, odnosno od 180 stepeni, oduzmemo ovaj unutrašnji ugao, odnosno 48 stepeni, dakle alfa 1 će biti jednako 180 minus 48, to će biti 132 stepena. E sad opet imamo situaciju da simetrala deli taj ugao na dva dela, znači on je ceo bio 132, pa kad ga podeli na dva dela, podelit će ga na dva dela od po 66 stepeni, znači ovaj ugao će biti 66 i ovaj 66. Sa druge strane, ja mogu da izbacim, da kažemo, taj ugao ovako s polja. Mi smo dobili da je taj trougao jednakokrak i AMK i ovde sam dobio da je u jednom delu on 24 stepena, a u drugom da je 66. Dakle, ovaj ugao ukupno kod temena A, ako posmatramo ovaj trougao AMK, taj ugao kod temena A će zapravo biti jednak 66 stepeni plus 24 stepeni, znači ugao kod temena A će biti jednak 90 stepeni, to će biti pravo ugao. E sad, tu imam ugao 90 stepeni, a taj trougao jednakokrak, što znači da isti ugao koji bude ovde, ista veličina će biti ovde. Mogu stavim da je recimo tu ugao neki teta, isto će i ovde biti jednak teta. Znači, mi imamo situaciju da imamo jedan trougao koji je jednakokrak, njemu je ugao pri vrhu ovaj A, odnosno 90 stepeni, i dva ugla na osnovicama su isti, oni su jednaki teta i teta. Dakle, imamo tetu kada saberemo sa tetom i s ovim uglom kod temena A, odnosno to je ugao 90 stepeni, mi ćemo dobiti ugao od 180 stepeni. Drugim rečima, teta plus teta, to će biti 2 teta, je jednako 180 stepeni minus 90 stepeni, 2 teta će biti jednako 90 stepeni, a jedno teta koliko ćemo dobiti tako što 90 stepeni podelimo sa 2, dakle teta će biti jednako 45 stepeni. Dakle, bukvalno dobijemo da je ovde ugao 45 i dobit ćemo da je ovde ugao 45. E sad, ajmo da nađemo ovaj ugao kod C, to je ugao gama. Kakvu sad situaciju imamo? Ajmo, ja ću ovde da izbacim taj trougao, da posmatramo ugao AMC. Mi znamo da je ugao kod A u ovom trouglu 24 stepena i dobili smo sad da je ugao kod temena M teta, odnosno da je 45 stepeni, potrebno je da nađemo ovaj ugao gama, znači posmatramo trougao AMC
kod njega imamo da kada saberemo 24 stepena, 45 stepeni i gamu, da ćemo dobiti 180 stepeni, odnosno gama će biti jednako 180 stepeni minus 24 stepena plus 45 stepeni. Gama će biti jednako 180 stepeni minus 4 plus 5, to je 9, 4 plus 2, 6, znači bit će 180 stepeni minus 69, dakle gama će biti jednako 111 stepeni. Dobili smo drugi ugao unutrašnji našeg trougla, dakle imamo da je na osnovu teksta zadatka alfa 48, da je gama 111, i bukvalno u celom ovom našem trouglu je ostalo samo još da se nađe i beta, znači već kad smo čitali tekst alfa je bilo 48, sad smo upravo našli da je gama, odnosno ugao kod C 111, i samo da nađemo koliki ugao kod beta, znači tu imamo da nam je alfa plus beta plus gama u celom ovom našem trouglu ABC koji posmatramo trougao ABC, alfa nam je 48 stepeni, betu ne znamo, gama nam je 111 i to treba da je 180 stepeni, odnosno beta će biti jednako 180 stepeni minus 48 stepeni plus 111, beta će biti jednako 180 stepeni minus 48 plus 11, to je 159 stepeni ako se ne varam, dakle beta će biti jednako 21 stepen. I ovim smo dobili sve unutrašnje uglove ovog trougla. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!